13.0. Ja mislim da sigurno negdje oko minus 5 treba da ima. Minus 5. I? Pa, moramo da se razbudimo, čoveče. Ćeš da probaš ovaj, da li vode mlaka? Pa ćeš da probaš ti, da uživaš malo. Jesi siguran da neću da se smrzne? Ma kako da se smrzneš, čoveče, da ja tu smrzavanje nikako. Ću da probam, nego šta ću da probam? Kad voli čovjek, mogu i ja. Nema nam druge. Šta kažeš, minus 5? Pa, treba da bude. Au! Au! Minus 5! Ma ne, kad ću. Evo, ovo je priprema za neke druge terene. Au! Minus 5! Sivila! Kao da smo na moru, a zima! Au! Sivila, šta je panja, čoveče? Ljudi, da vam kažem odmah, nema se kupatila, čovjek tek priprema teren za život, a mi smo ovdje 3 dana. Ako ste budete ljudi, evo, prilike. Ladna voda, banja, je dosta. Bunarska voda. Samo ti kažem... A toplija je nego na česti. Voda toplija nego li napolo. Samo ima jedna stvar da kažemo ljudima. Da. To ono što si meni ispričao. Kod umivanja. Da. Znači, ujutru se prvo operu ruke. E, to je pravilo. I pravilo... Odmah se ruke obro. A prvo što se kvasi, to se prvo briše. Znači, ovi jedna starina rekla, kaže, kad su mene bolali desni zubi. Kaže, pita me, kaže, šta je, kaže, kad se umivaš, šta prvo kvasiš? Jako čovječe, normalno, ruke. A šta, kaže, prvo brišeš, grozi si malo, pa lice, a i stalno tako. E, kaže, ne, ono što kvasiš, kaže, to onda i briši. I nikad, kaže, neće te boliti zubi. Ja rekao, kao ludi, ili ja, ili ovo što mi odgovara na to pitanje, a... Pravo da ti kažem, ali nije mi bilo teško da poslušam to, taj glas. Nikada, od tada pa do sada, me nije zabolao zub. Preko 7 brda i mnogo gora, jedan gradski čovjek uspeo je da oživi zemlju. Nije lako, ali je moguće. I još nešto, umalo da zaboravimo. Ovde miriše sneg. I to smo naučili.